7300 naš je broj telefona. Da, mnogo se komentariše na društvenim mrežama ovih dana ta estetska korekcija koju je uradila tvoja bivša devojka Aleksandra Nikolić. Ona je rešila da izgleda što prirodnije, da se vrati, tako reći, na staro. Izvadila je, mnogi bi rekli sada silikon, ali ne silikon, nego biopolimer iz usana. Da li si ispratio taj njen vlog i kako ti sada ona deluje? Da li ti je lepše? Vidio sam samo naslov na Pinterestu za to, ali nisam ulazio u to unutra. Da gledam šta ću gledati. Ona, to je... Mislim, ne znam zašto ljudi iskreno ne podijele tako i dijele tako neke toliko privatne, intimne momente. Pa možda je jedan od ciljeva monetizacija na YouTube. Šta je ta monetizacija? Monetizacija pa zapravo zarađivanje novca od pregleda na YouTube. Pa da, ali druženje sa tim fanovima, ljudima koji ih podržavaju, koji žele da budu upućeni u te neke stvari. Nešto me dosta ljudi pita zašto ja ne otvorim TikTok, zašto ne otvorim YouTube, ovo ono i onda... Sam pričao isto sa svojim jednim prijateljem, kaže mi ne samo zbog zarade, možda bi malo više našao i fokusirao se na to, na zezanje, malo na ovo, ono, zanimljivo bi bilo. Onda ja kajem, ajde, nemam pojma, vidit ću, razmislit ću, razmišljam sam. Gledam malo naš, ljudi daju 10 mjeseci svog života na tacni javnosti, ljudi onda izađu van i onda su i dalje vani kao da su u realitiju. Da li tu biraš šta želiš da podeliš sa Instagram, TikTok, YouTube, ovo ono. Šta mene briga, brate, cura se operirala u živim ranama u operaciji, ona uživo se snima da pokaže. Tebi to normalno? Meni to nije normalno. Meni iskreno to nije normalno. Zola tebi? Zamisli da ja sam... Mislim, nije ni meni normalno to. Nije mi to. Ali mnogo mi stvari još nije, još mi nenormalnije. Ne znam, ako me znaš, iskreno ono, shvataš. Friško se operiraš i ovo i ono i tek si još si u ranama, još ono... Baš moram vidjeti koliko je kubika stavila. Da. Pa nije stavila, vadila. Vadila? Vadila, vadila. Ja mislim stavila. Koga zanima, druže, ajde ono da se oglasiš, imam operaciju, ovo ono imala ili nešto. Vam te, tam te. Znaš, ono, ljudi idu u tetančine. Sandra Čaprić kad je pala sa baga, ono mi nije bilo normalno da neko pored nju snima i slika onako. U loke krvi, Bože. Ja ne bi znao u tom momentu da je li živa, nije živa, diš čovječe, šta ćemo. Znaš, sad se sjeti situacije neko kad je... stao, pobočio se i mobitel i kao snima. Ali ovako, da se ovako iznad ovako to. Da. Ako sjećaš se kad je dobro da nije rekao da je okreni se na drugu stranu da vidim s druge šta. Kad je bebica krenula pada u nesvijest, kad smo bili u izolaciji, ja, car, Miljana i bebica, kad se car prepo za bebicu, ovaj krenu da pada u nesvijest. Zavisli sa Čapričkom. Bebica izlažira, ono, pa... Brutalno. A kada smo već kod tih sredstava komunikacije, tog YouTube-a i vlogovanja, mnogi zadrugari su počeli da se bave time. Sada neki su nastavili već tim putem, pošto su se time i ranije bavili. Jedna od njih je Dalila. Da li si čestitao na novom jubileju, da tako kažem? Danas je zvanično dobila 100.000 subscribera, odnosno pratilaca na YouTube-u. Nisam upoznan s tim, ne znam, ona je meni često tamo pričala o tom kanalu, to valjda što su oni, ona i Dejan vodili, da li ona valjda nastavila to. A kada je bila ta rasprava, iskreno, majke mi nisam jednom... Podeli imovine, njoj su otišle šifre od YouTube-a. Nisam niti jednom, evo, niti jednom ušao u taj njen YouTube kanal da uopće vidim šta ona kače, čim se bavi, šta radi. Pa i provodi putovanje i kupovina i tako dalje. Eto, na primjer, sad je neredovno bila u šopingu, pokazivala koja je omekšivače za veš, kupila uloške i tako dalje. Pa jeste, još sam slabo rešao. To sam gledao, bilo je nešto skupačeno. Ja ću otvoriti isto YouTube kanal i nemam pojma. Radit ću live kad budem Kenjo na WC-u i ono, nek ljudi gledaju i otvorit ću i ovaj TikTok, nek mi se šalju one giftove, nemam pojma. Giftove. Prozivat ću se s ljudima, vi mi šaljite gift. Ne znam šta bi ti rekao, nemam pojma. Ajde, okej, na jednu stvar, ajde, ima taj TikTok ili YouTube kanal ili nešto kad napraviš. Mi, vidi, realno, reći ti ovako, sad će malo to možda zvučati bezobrazno. Ako otvorim YouTube kanal ili TikTok kanal, pomešću ih svih. Sve te što rade, to i ovo i ono. Misliš da padaju u zaborav i Dalila, i Dejan, i Aleksandra? Oni su vlogeri. Ma ne, oni su smiješni za te neke još ozbiljnije. Aha, ja sam mislio da se ograniče na ove za drugarske. Ja bi radio takve sprdačine, takve zajebance, takve navijanja ljudi i to. Šta ja imam u telefonu ovako, šta ti je, pa ja kad sretnem na ulici neku ljudinu, ovo ono, ja to snimim, napravim zajebanciju isto. I ja bi to malo inovativnije radio. I onda, ajde, okej, ako bi to meni
pridonelo nešto, naravno i novac, neki nešto. Ako bi se ja uz to osjećao dobro i zabavio, zezo, ovo ono, nemam pojma, ako bi... Onda i lepo i korisno bude. Onda je super, da. Ali sad baš nije mi naš ono, nije mi jasno. U reality si bio 10 mjeseci, zašto si napalio? Otvorio si Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp, Viber, TikTok, YouTube, ovo ono. Druže, nemam pojma, jel, koliko dnevno si na tom telefonu, koliko... Ali dobro, to je sad u današnje vrijeme postala neka vrsta posla. Eto, Aleksandar i Dejan su od svojih fanova dobili i dron, čini mi se one GoPro kamere i ta sredstva za snimanje. Ti fanovi su isto teške dileje, majke, mi isto nisu normalni ljudi. Razumiješ, isto znaju nekad malo pretjerivati s nekim stvarima. Razumiš? Da. Ajmo na Twitter pa ćemo i na naredni poziv. Kod tih youtubera, i to čuo sam da određeni neki youtuber udaraju tamo gdje je jako tvrdo, tako da im nije to potrebno da idu na Rusiju u kratkom rukavu. Mnogi sebi daju svašta za pravo. Ajmo na Twitter, Mateja kaže, pitanje za cara, zanima me tvoje zapažanje. Uvek